građana. E zato kažem da je najvažnije da se institucije sistema u Republici Crnoj Gori zanove na taj način da budu servis građana. Servis građana da budu i onda će sve biti lakše. Onda će svi lako da se sete svojih korenova, a ne da budu šovinistički opterećene time da se mržnja prema srpskom narodu ističu prvi plan i da se na tome zasnivaju sve odluke i propisi i zakoni kao što je bilo u Crnoj Gori. Evo da vas pitam za kraj, kakve su aktivnosti pokreta Srpske sabornosti, šta vi planirate da radite sada? Pokret Srpske sabornosti je letos posle onih mitinga insistirao na tome da se u Republici Srbiji izmeni izborna procedura. Tada se opozicija konsolidovala u tom smislu da je Marinika Tepić kao predsednica anketnog odbora Skupštine Republike Srbije predala taj zahtev za izbor, za izmenu izborne procedure, međutim onda je na volšeban način od toga odustala. Mi smo objašnjavali da to ne valja. Mesec dana pre izbora bila je naša konferencija za štampu 17. novembra, gde smo objasnili mi iz Pokreta Srpske sabornosti da jednostavno bez izmene izborne procedure će dođe do sukoba na ulicama. Nema potreba da se bijemo na ulicama, dajte da se uspostavi izborna i predizborna procedura od uzimanja potpisa, overe notara i svega onoga što smo mi zaključili prilikom pokušaja izlaska na prošle izbore da ne valja, da se sada unormalni, da bismo izašli na iole regularne izbore koji će nekako biti zalog za budućnost, da više nema nikakvih žalbi. Ko tu pobedi, taj je pobednik izbor. Međutim, vidite, pre svega je taj najveći deo opozicije Srbija protiv nasilja odustala od toga. Mnogi njihovi lideri su iznosili u javnost osude izbornog sistema, a nisu ostali istrajeni u tome da prvo mora da se izmeni izborni sistem pa da se izlazi na ove izbore. I šta smo doživeli? Odmah toga sukoba i paljanja skupštine, lomljanja vrata skupštine. Dakle, sve se desilo ono što sam ja predvideo na toj konferenciji za štampu da će se desiti. Jednostavno nije bilo dobre volje da se ta procedura izmeni. Ja sam nekoliko puta upozoravao da sad kad imate 150.000 ljudi na ulici, sad će Vučić da vam da izborne uslove kakvi odgovaraju. Jer on je onako stalno pričao da kakvi god da su izborni uslovi, Srpska napredna stranka će da pobedi. Smatrao je da toliko ima glasača da nisu bitni izborni uslovi, da u svakakvim izbornim uslovima Srpska napredna